Posle 13 odigranih kola, košarkaši Crvene zvezde Telekom imaju i 13 pobjeda. Poslednja u nizu savladana je Vojvodina rezultatom 91-82. Kada govorimo o poenima, najefikasniji su bili Boban Marjanović i Nikola Kalinić. Nikola, iako je možda bilo malo nekih problema, odnosno pada u toj četvrtoj četvrtini, ipak ste još jednom pokazali apsolutnu dominaciju kada je domaća liga u pitanju. Pa jeste, mislim, dobro, malo je i naš pad, ali oni su stvarno pogledali neke lude šuteve i ne znam sa tačnom statistikom, ali verovatno sam imali 7% za 3 poena, tako da mislim da zbog toga nije bila neka ubedljivija pobjeda. Imali smo 2-3 puta šansu da se odlepimo, ali nekim glupim greškama nismo uspeli da prelovimo to i da bude neka onako još veća razlika, ali dobro, nastavljamo niz pobjeda, najvažniji tek sledi, tako da sve ide po planu kako treba i ništa, čekamo play-off, čekamo te utakmice i to je onako najvažnije. Baš uoči tog play-offa, odnosno poslednja utakmica u ovom regularnom delu, bit će protiv Partizana koji je na drugo mesto na tabeli. Pa da, derbi, zna se šta nosi. Mislim, mi smo dobili prvi derbi sa nekom velikom razlikom, tako da mislim da što se tiče tog prvog mesta ne bi trebalo da imamo problema, ali opet svaka utakmica ne gledamo razliku koju idemo u svaku utakmicu da pobedimo i mislim da će kogod da pobedi da će onako značiti jedan onako impuls, samopouzdanje pred play-off i da će sigurno će nekom boljem ritmu i formi ako pobedi. Hvala ti puno. Rekli smo kada su poeni u pitanju, Boban Marjanović imao je 21 poen, indeks korisnosti 36, Nikole Kalinić 15. Boban, evo, još jednom ste pokazali apsolutnu dominaciju kada je u pitanju domaća košarkaška liga i posle 13 kola imate i 13 pobjeda. Kakva je bila ova utakmica sa Vojvodinom? Pa bila je stvarno teška što ste i sami vidjeli, znači stvarno su momci igrali odlično, borbeno, požrtveno, ali super što su mi dali neki otpor, i dobro nas taj otpor nas doveo u pobedu, još jedan trijumf. Tako da je stvarno Vojvodina odlična ekipa, igraju stvarno odlično i naročito što ih služio šut ovu utakmicu i pokazuju se stvarno da dosta da ono što su radili nije to slučajno što su došli. U sledećem meču igrate protiv Partizana, posle toga vas očekuje i play-off. Koliko bi eventualna pobjeda u tom 14. kolu poslednjem u regularnom delu značila pred početak play-off? Mislim da bi time obezbedili domaći teren i važna utakmica, znači svaka utakmica je važna i svaka pobjeda je važna i ova je bila važna, tako da idemo korak po korak i to nam puno znači. Hvala puno i čestitam. Hvala puno.